Vaše očekivanja? Očekivanja su uvek najviše kada igraš za Srbiju, makar vaterpolo, to je očekivanje i ideš u stvari da osvojiš zlato. Mislim da imamo šanse, ekipe su u suštini sve podjednake, igraju i ekipe van Evrope, tako da je sigurno konkurencija jača nego ikad. Ali mislim da u suštini se mi pitamo i da ako mi budemo oni pravi, mislim da možemo dođemo do najsjajnijeg odličja. Da, bio sam 5-6 godina sam bio u reprezentaciji Gruzije zbog prevelike konkurencije u Srbiji i na poziv Uroša sam naravno prihvatio obe ručke pozita, jer najveća čast igrati sa svoju zemlju, braniti svoje zemlje, tako da nema šta, sklanjam fokusa tog mog povratka, stvarno je nebitno, bitni su rezultati, bitno je da to što sam se ja vratio nekako doprinese timu ili da pomognem minimalno ili koliko god mogu da ekipa napredi, da bude bolje i da osvoji medalju, tako da naglasio bi zlatno, tako da... 10 godina je puno. Jeste. Desila se smena generacije i mislim da je i to dosta uticalo na poslednje svetsko prvenstvo koje se igralo u Dohi. Sada je nova ekipa, osvojena olimpijada prošle godine na zlato olimpijskim igrama i to je dosta promenilo i veru momaka u tu pobedu i osvajanje medalje i najsjajnijeg odličja. Mislim da će to dosta uticati na ovo svetsko prvenstvo. Idemo korak po korak. U suštini ekipe su sve podjednake, igra i Amerika i Australija i Japan uvek nezgodni, tako da konkurencija je po meni nikad jača i nikad veća. Mislim da ako budemo oni pravi da mi opet možemo dođemo do najsjajnijeg odličja, što je naš cilj.